Ćao ljudi, danas ću vam pričati o tome kako naći cipele koje vam neće zagorčati život i koje vas neće naterati da u 3 ujutru hodate kao pepeljuge bose po gradu. Na neke stvari bih rekla da malo ko obraća pažnju u šopingu, koliko mogu da vidim po cipelama koje devojke nose po gradu. Apsolutno svaka od navedenih stvari će biti itekako bitna. Moram priznati da sam jedva dočekala da snimim video u kom ću da pominjem svoju obsesiju od rođenja. Dakle, da krenemo. Prva stvar koju mislim da fin broj žena ne zna, to je fora sa podizanjem na prste. Kada kupuješ cipelu koja ima visoku potpeticu, kako ćeš da znaš da li će ti ta cipela biti udobna ili ne? Pa tako što ćeš je obuti u prodavnici i onda se popeti na prste. Za početak bilo bi dobro da uopšte možeš da se popneš na prste, jer ako ne možeš, to znači da je visina potpetice kritična i da u njoj nećeš moći da hodaš, nećeš moći da plešeš, nećeš moći dugo da stojiš jer je jako naporna. Što je veći prostor između podloge na kojoj si i štikle kada se popneš na prste, to će ta cipela biti udobnija. To je prva stvar na koju treba obratiti pažnju kada je visina same štikle u pitanju. Sljedeća stvar je naravno debljina štikle. Naravno logično je da što je deblja štikla, to će biti stabilnija. Međutim, treba obratiti pažnju na težinu same štikle, jer se dešava da, evo, pogotovo u posljednje vreme, u modi su cipele koje imaju debele štikle. Nosi se ta retro obuća, jel? Koja se nosila 80-ih i 90-ih, ali neki brendovi naprave cipelu koja ima zaista pretešku štiklu. Toliko je teška da je meni problem da hodam u njoj, jer se osjećam kao da držim one tegiće za vežbanje oko zglobova i preteško je hodati u takvoj cipeli. Pritom onda je veliki pritisak na tim kaiščićima ili šta već prelazi preko tvog stopala sa gornje strane, tako da treba obratiti pažnju na težinu same štikle. Sljedeća stvar u koju većina žena veruje, a uopšte ne mora biti tačna, jeste da su platforme udobne. Evo, imam ove neke Ninevest platforme, uopšte nije udobna cipela, uopšte nije stabilna. Poenta je da kada okreneš, pogledaš kolika je to površina koja će biti u kontaktu sa podlogom. Nije ovo neka, bog zna kakva širina same pete, iako ona jeste iz jednog dela, ok, jeste lakše kada je spojeno nego kada imaš ovako neki tanki ekserčić. Uopšte platforma ne mora biti udobna, jer znam da ima devojčica ili nekih žena koje kupuju platformu jer misle da je lakše hodati u njoj ukoliko ne znaju da hodaju ili ukoliko su im to prve cipele koje kupuju sa štiklom, pa misle da će na taj način dobro proći. Ne mora da znači uopšte da će se to desiti. Dakle, treba obratiti pažnju na to. Sad, da napravim presek, jedna stvar koja je jako bitna, koja je preduslov da ti kupiš stvar koja će stvarno valjati, jeste sama proba te cipele. Žene treba da budu svesne da ti ne možeš da vidiš kakva je cipela i da li će ti ona odgovarati ukoliko ti u njoj provedeš samo 5 ili 10 minuta u prodavnici. Ok, ako kupuješ neku jeftinu cipelu koja znaš da će ti pomoći u 2-3 prilike da izgledaš dobro i nakon toga više nećeš nositi, ili ukoliko kupuješ neku cipelu koja nije bog zna kakvog kvaliteta niti cene, pa te ne zanima toliko njena udobnost i toga kako ti stoji na stopalu, ok, ali ukoliko tražiš cipelu koja je skupa, koja će ti dugo trajati, koju ćeš moći dugo da nosiš, ukoliko si u potrazi za nekim dobrim basic komadom, onda treba paziti koliko vremena u stvari provodiš u njoj pre nego što je kupiš. Naše stopalo se itekako menja. Pre svega nije isto stopalo ni ujutro, ni popodne, ni uveče. Dosta zavisi od temperature, leti, velikom broju žena stopala oteknu, prošire se i dešava se da žene ne mogu da obuju cipele koje recimo mogu da obuju ujutru. Treba na te stvari obratiti pažnju. Sljedeće, kada se kupuju salonke ili ostale cipele koje su tako zatvorene, koje imaju visoku potpeticu
gde stopalo beži ka napred. Moj savjet je da se uvek proba i pola broja ili broj manje i da se u tom broju isto cipela provede određena količina vremena, jer stopalo uvek beži ka napred. Ja sam recimo, tu grešku sam napravila sa ovim salonkama iz Zare, kožne su i uzela sam ih 39, jer ja nosim 39. Nakon prvog nošenja svaki naredni put, evo i ovde je trenutno ugurana vata, zato što su se one raširile, stopalo pobegne napred i meni se one izuvaju. Moj savjet je da se uzme manje, to mi se desilo i na reviji, rekla sam da nosim 39 kao što nosim. Stigle su štikle kojima je trebalo ja da šetam. Ja sam sat vremena pre ove revije koju sam ja radila, pošto je bio u pitanju Fashion Week, morala da idem do VR-a da kupujem vatu. I opet, jedan izlazak na pistu su izgurale, ajde da kažem, u potpunosti, drugi već slabije, treći put kada sam izašla, peta mi se u jednom trenutku izule. Što nije bilo ništa strašno, ali da se to nekom drugom ne bi desilo, pogotovo kada su u pitanju njegove cipele koje treba da nosi ne samo jednom na reviji, nego još ko zna koliko puta, treba obratiti pažnju na to. Jer koliko god misliš da nema mesta u tom špicu ili generalno vrhu, kakvom god da je, vrhu cipele, ima mesta. Uvek tvoji prsti mogu da odu još napred, to je bolno, to nije zdravo, okej, to sve stoji, ali mogu da idu još napred. Znači, bukvalno pretvorit će se u mleveno meso, ono koliko će biti smrskani napred, ali itekako uvek ostave jedno pola centimetra bar lufta na peti, tako da treba obratiti pažnju na to. I generalno u prodavnici treba se truditi da što više šetaš kada obuješ te cipele, ne samo okrenuti se 3 puta, pogledati na ogledalo da li je to dobro i uzeti, nego što više šetati. Apsolutno te ne zanima da li je gužva, ne zanima te da li je prodavačica nervozna. Ako hoćeš, ti možeš da kampuješ do zatvaranja u toj radnji, imaš puno pravo zato što ćeš ti biti osoba koja će da izvadi pare i plati tu cipelu. Pogotovo ako je u pitanju neka skuplja cipela ili tako nešto. Dakle, to je jako bitno. Provesti što više vremena u tim cipelama i to ne samo u jednom mestu sa minimalnim pokretima, nego i u hodu. E sad, sledeća stvar koja je jako bitna i na koju, sudeći po mom iskustvu, dobar broj žena i devojaka ne obraća pažnju, je svod. Znači evo, uzela sam ove kao primjer, njih sam uzela poslednje i mogu reći da su ove Via Spiga sandalice među top 3 cipele što se tiče toga kako i da li uopšte dobro stoje na mojoj nozi i da li odgovaraju mom stopalu. Kada kažem svod, mislim na ovaj nagib ovde. Taj deo većina devojaka potpuno zanemari i ne obraća pažnju da li njihovo stopalo odgovara tom nagibu ili ne. I to je velika greška, zato što je zbog toga, ukoliko je naravno cipela neodgovarajuća za vaše stopalo, to je jako bitno zato što ukoliko ovaj svod ne odgovara svodu, odnosno nagibu tvog stopala, pritisak će biti samo na određenim delovima tvog stopala. Ti ćeš celu svoju težinu, svog celog tela da nosiš samo recimo na ovom delu ovde, na ovim kao jastučićima ovde gde su prsti, ili ako odmaraš nogu na peti, dakle ovo neće igrati nikakvu ulogu. A ako odgovara tom stopalu, pritisak je raspoređen na ceo taban podjednako i to ti dosta ti olakšava, pogotovo ako ćeš da provodiš sate i sate u tim cipelama, to je jako bitno. A još jedna stvar zbog koje je jako bitno, što mislim da je većini i negde na prvom mestu, a tek onda udobnost na drugom, je pre svega estetski kako izgleda. Jako je ružno kada devojkama ovde zjapi prazan prostor, kada im noga odleti napred, kada im prsti ovde bukvalno dodiraju pod. To izgleda jako ružno po mom mišljenju i to znači da cipela nije za tebe. Stičem utisak da devojke ne obraćaju uopšte pažnju na to i da čak misle da je to normalno. Ma kao mora malo tako da mi ide napred, ne mora. Ne. Ako je cipela za tebe dobro pravljena, ako će ti odgovarati stopalu i ako hoćeš da kupiš nešto što ti zaista stoji kako treba,
tvoje stopalo treba što više da naleže na ovo. Može malo pri dnu da ima praznog prostora, ali ne mnogo kao što većini sa većinom cipela jeste. Meni barem jeste. Imam samo te sandale i ove, ne veze, ove Baldininijeve koje isto imaju svod napravljen bukvalno kao da je po mom kalu popravljeno i još jedna odlična stvar je što imaju još jedan kaišić koji drži ris. To je baš sledeća stvar o kojoj sam htjela da pričam. To koliko će tvoje stopalo da ima potpore, odnosno koliko će biti pričvršćeno za cipelu, također je bitan faktor. Što više kaišića, što je više tvoje stopalo osigurano i što manje ima šanse da klizi, da se pomera, to će ti biti lakše. Zato ja obožavam, na primer, čizme na štiklu i zimi dosta nosim potpetice zato što stopalo bukvalno nema kud. Isto, recimo, ne znam da li se vide na kameri, ove imaju dosta, ružno izgledaju ovdje. Uglavnom, imaju dosta ovih kaiščića koji idu preko risa i drže stopalo, ono nema kud i to poprilično olakšava posao. Dakle, najgore su ove, kao malo pre što sam ih pokazala, gdje imaš samo oko prstiju, jedan kaiščić i jedan oko zgloba. To je najveće zlo na svetu jer je najteže hodati u njima. Najmanje ti je osigurano stopalo i još ako svod nije dobar, odnosno taj nagib, pa ne znam, u problemu si. Šta još? Isto treba obratiti pažnju na pre svega širinu tvog stopala. Ukoliko imaš usko stopalo kao ja, ukoliko imaš skiju, ti ne možeš da nosiš one sandale i cipele koje su napravljene za široka, malo deblja stopala. Pre svega izgleda preružno, izgleda kao da si uzela 3 broja veće cipele i noga će da ti leti. Tako da eto, to bi u principu bilo to. Nadam se da je bar nekom pomogao ovaj video. Biće još video na ovu temu, naravno, jedva sam dočekala. Naprimjer, kako hodati u štiklama, to mi je u planu da snimim. Isto možda nekom bude od pomoći. Nekako, moje mišljenje je ili nešto radiš kako treba ili ne radiš uopšte, što može da se primjeni na štikle. Ili izgledaš brutalno dok hodeš u njima i dok ih nosiš ili ih ne nosiš uopšte. Ja se nadam da ništa nisam zaboravila. U principu to su najosnovnije stvari kojih se treba držati kada je reč o probi i odabiru cipela. To je to, hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem videu.